Jagodinski strelci još jednom su bili uspešni na prvenstvu Srbije u Novom Sadu. Reprezentativac Lazar Kovačević, kako smo i navikli, doneo je u Jagodinu srebrnu i bronzanu medalju. U osnovnom delu u disciplini 3x40 metaka osvojio je najbolji rezultat, ušao je kao prvoplasirani za finale. U finalu je imao malo nekih poteškoća pri gađanju sa oružjem, došlo je do pucanja nekih šrafova, tako da je malo bio dekoncentrisan, ali je uspeo da se izbori da osvoji srebrnu medalju i da postane vicešampion Srbije. U disciplini 60 metaka ležeći takođe je dobro gađao u osnovnom delu, ušao je u finalno gađanje i na kraju je uspeo da se izbori za treće mesto i osvoji bronzanu medalju. Lazar je zadovoljan postignutim rezultatima, nastavlja dalje sa takmičenjima i oprobaće se i u seniorskoj kategoriji. Veoma sam zadovoljan s ovim rezultatima, kao što ste rekli, osvojio sam dve medalje, drugo mesto u disciplini 3x40 i treće mesto u disciplini 60 ležeći. Zadovoljan sam svojim uspehom, pored nekih mojih malih kikseva uspeo sam da se izborim za medalju, ali bit će to dobro. Jagodinski strelci odlaze na zasluženi odmor pripremajući se polako za nastavak sezone u septembru mesecu.